Zašto su potrebna merila za vrednovanje recenzenata za početak? Pa zato što ni recenzenti nisu svi jednaki. Postoje takvi koji ni ne zaslužuju neko priznanje. Neki autori, brojni čak, pokušali su da naprave neku taksonomizaciju recenzenata. Meni se dopala jedna koja je sasvim jednostavna i koja je zgodna za ovakvu prigodu. Jedan autor, on se zove Mike Duncan, profesor sa Houston Downtown Univerziteta, razlikuje tri tipa recenzenata. Jedna vrsta, kaže on, stavlja svoje cele recenzije u jednu rečenicu. Ako je to i više rečenica, one su uglavnom sastoje od čerečenja, radova, tako bih ja to preveo, gde se oni, zaklonjeni iza svoje nedodirljivosti, neprepoznatljivosti, takmiče u tome ko će više loših stvari da napiše o radu koji recenziraju. Kaže on, to je najgora vrsta. Jedva nešto bolja vrsta je ona koja površno čita radove ili ih pogrešno interpretiraju i onda pišu recenzije takođe površno, hvatajući se samo opštih stvari koje onda navedu na način da, to je sad njegova opet rečenica, autor ima doživljaj da je žrtva zalutalog metka. Dakle, čoveka koji nema šta da uradi, ne može da prepozna šta je potrebno da uradi, niti ima načina kako da svoj rad eventualno popravi. Ali, kaže Duncan, mnogi recenzenti, rekao bih trećina ukupnog broja, zaslužni su građani, ponos svoje profesije. Oni čitaju pažljivo i duboko, razumeju i argumentaciju i sadržaj, dobro komuniciraju i nude korisne, sasvim određene povratne informacije. Čitam njihove kritike sa osjećanjem duboke zahvalnosti, bez obzira na to da li moj rad preporučuju za objavljivanje ili ne. E, upravo takvi recenzenti su bili nama inspiracija kada smo ovde u CEON-u odlučili da kreiramo taj naš program vrednovanja i nagrađivanja recenzenata. Imali smo na umu ljude koji nisu čuvari kvaliteta časopisa, kako se to obično kaže, doorkeepers, već čuvari nauke u celini, naučnog metoda, dobrih običaja u nauci, etike naučnog rada. Takvi recenzenti su u našoj zamisli, a oni postoje naravno u realnosti, ne samo eksperti za određenu oblast kojoj rad pripada, nego i čuvari kvalitetnog pedagoškog rada, pošto pedagozi, vaspitači ako hoćete, mentori, asistenti, jedan smo u ostalom rod. To jedan smo rod, gens una humus, sumus, potiče od šahista. To je njihova deviza. Oni se tuku za šahovskom tablom i neposredno zatim zajedno ostanu nad tom tablom, analiziraju radove, traže greške, praktično recenziraju učinak dobitnika. Mi ljudi od nauke to ne radimo, mi se rivalizujemo, mi se otimamo oko tog malog kolača, posebno u sredinama kao što je Srbija, podmećemo jedni drugima noge, ignorišemo tuđi učinak, nerado priznajemo nečiju izvrsnost. Takav pristup vrednovanju i recenziranju možda nije neophodan u razvijenoj nauci. U sredinama kakva je naša, stvari stoje drugčije. Samo vrednovanje recenzenata postoji naravno i drugde, to su mnogi započeli znatno pre nas, a od nedavno, neki i nagrađuju, počeli su da nagrađuju svoje recenzente, kao što to čini Elsevier, dakle, uglavnom je reč o bogatim i velikim izdavačima. Mi to radimo drugčije. Merila koje mi koristimo uključuju neka tradicionalna, verovatno upotrebljavana od svih, kao što je, na primer, ocena uredništva, kao što je broj recenzija, broj časopisa različitih u kojima recenzirate, broj odluka, različitih vrsta odluka, prihvatiti, revidirati, odbaciti i tako dalje.
Mi u, među naša merila uvršćamo jedno vrlo važno, a to je koliko detalja je recenzent prepoznao kao sporne i koji se daju popraviti. A to prepoznajemo po broju komentara, bilo na marginama u radu, bilo u formularu recenzenta, i najzad mi radimo nešto što po našem najboljem znanju ne radi niko, a to je mi tražimo od naših autora da vrednuju recenzente na urednom formularu koji nije ništa manje od onoga koji koriste uredništva da bi ih ocenjivali. Kada već to država ne radi, onda se pojavljaju ovakvi kao što smo mi i neki drugi koji kažu pa neko mora i eto, otuda naša rešenost uprkos nekim otporima, pa i od strane uredništava, da izdvojimo deo našeg zajedničkog, mogu slobodno reći, skromnog budžeta, da finansiramo ponajboljeg recenzenta u jednoj godini i da odamo priznanja svima onima koji su bili izolovani kao najbolji po širim naučnim oblastima. Danas sam u ovoj ulozi da je CEOM prepoznao mene kao recenzenta čiji rad zaslužuje priznanje. Mislim da su recenzije radova, odnosno ono što se naglasno kaže peer review, a kod nas nekako nema neki srpski dobar prevod baš za taj kompletan izraz, izuzetno važne, ne samo za ovo što je profesor Šipke govorio, ne samo da se podigne kvalitet časopisa. Mislim da su za nas krucijalno važne za uopšte razvoj nauke u svakoj pojedinih oblasti naših ovde. Zato što jedino recenzenti su ti koji mogu da u stvari uoče greške, krupne greške, pa ne samo namerne i nenamerne greške, u radovima koji se podnose, koji mogu da na neki način usmere ljude da naprave, da se koriguju, da naprave nešto dobro, da ne idu u pogrešnom smeru ako nešto rade, da osnovne principe metodološke poštuju i na taj način podignu kvalitet radova, i to utiče strahovito na razvoj nauke u celini, a ne samo na kvalitet časopisa i publicistike. Zato mislim da je to izuzetno važan zadatak i ja se uvek trudio i trudim se dalje da uradim recenziju za bilo koji časopis koji mi pošalje zahtev, da li je to časopis koji nema nikakvu kategorizaciju ili to časopis koji ima jako visok impa faktor ili ne, već po nečemu, ali mislim da je uvek dužnost mi bila da uradim onako kako najbolje mogu. S druge strane, kao autor sam imao prilike u brojnim radovima da vidim ovo što je profesor Šipko govorio i nekorektno ponašanje mnogih recenzenata, mislim, širom sveta, raznorazne predrasude, kao što sam imao prilike da vidim izuzetne recenzije i koje su mi pomogli meni da se usmerim i da u stvari razvijem neke svoje sposobnosti i na kraju da uvijek nešto novo naučim. Mislim da je taj značaj recenzenata stvarno izuzetno veliki i da je to velika prilika svakom recenzentu da pomogne nekome. Upravo ono, da kažem, najveća stvar je u stvari nešto izvući od rada koji je podnet, koji ima svoje slabosti i napraviti ga boljim, da on bude publikovan posle, bez grešaka koje smo uočili. Znači. Istaknuti recenzent za oblast humanističkih nauka je doktor Jasmina Ahmetagić. Za oblast poljoprivrednih nauka istaknuti recenzent je profesor doktor Željko Dolijanović. Za oblast inženjerstva i tehnologija istaknuti recenzent je profesor doktor Srećko Stopić. Dobitnik nagrade istaknuti recenzent za društvene nauke je doktor Hajrija Mujović, naučni savjetnik. Dobitnik nagrade istaknuti recenzent za medicinske nauke je profesor doktor Maja Vulović. I dobitnik nagrade recenzent godine je profesor dr. Slobodan Janković.